video koji ste vi dugo čekali, a isto tako sam ja jedva čekala da objavim. Snimam odmah dan nakon što sam bila na sajmu, a bila sam prvog dana. I nemam ideju dakle da počnem, ali potrudit ću se da idem nekim čudnim redosledom. Nema redosleda. Ako vas zanima šta sam ja to sve kupila na ovogodišnjem sajmu knjiga, onda ostanite samo do kraja videa. Prvo ću početi sa nekim knjigama koje sam kupila na poklon, odnosno tamo stoje još dve koje sam kupila na poklon, ali ne znam da ih prikazujem ovde. A ovde ću sad da vam pokažem šta sam je to kupila sestri na poklon. Ona mi je napravila neki spisak, dobila je dve knjige za, čini mi se, rođendan i poželjala da ima i ostatak, pošto je videla da postoje još neke knjige u tom serijalu. A u pitanju su knjige izdavačke kuće Sesame Book. I to su ove knjige za devojčice i tinejdžerke. U pitanju je serijal, ne znam kako se akcentuje, Rozine, pa verovatno, Najgore godine. U pitanju je knjiga Kako da preživim svoj život bez tebe. Mislim, naslovi su stvarno, ali bitno mi je da ona konačno želi nešto da čita. Tako sam super srećna što je ona odabrala te knjige. I eto, ako imate devojčice od 12-13 godina, možda će vam se, odnosno možda će se njima ovo dopasti, jer verujem da je to taj neki period gde svi žele, odnosno svi komentarišu čak i ovo. Kako da preživim prelupale roditelje. Vrlo jedna zanimljiva tema. Možda ću ja čak da uzmem ovo da čitam. Kako da preživim bez ljubavi. Onda, kako da preživim slomljeno srce. Mada ne znam kako njima srce može biti slomljeno sa toliko godina, ali dobro. I kako da preživim svoj prvi poljubac. Evo ga. To sam našla. Sve bilo na prilično uočljivo i to sam našla. I bila sam srećna što sam pronašla sve, jer nekako za malo da zaboravim da se vratim tamo, da kupim njoj ovo. I onda kada sam videla te sve knjige, setila sam se i kupila sam, srećom. Onda sam ovo pronašla gore gde su polovne knjige i ova knjiga izgleda prilično okej. Ništa joj ne fali, apsolutno. Vidi se da je neko čitao. Nema neka vidljiva oštećenja, malo je ovde sa strane. Nije pocepano, ali izlizano. Ovo sam kupila mami, zato što znam da ona ima, kako se zove, devojka jednorog, čini mi se, i sada to čita, isto mi se čini. I onda sam, kada sam ugledala ovu, sasvim slučajno u onoj gomili polovnih knjiga, samo sam izvukla, pogledala da sasvim u redu izgleda i kupila sam to njoj. I to je to što se tiče tih poklona koje smem da vam pokažem. Onda, da vam, ona, nemam pojma kako da krenem. Stvarno ne znam, hajde, u stvari mogu i ovako, kada sam već ovo dohvatila. Ubedila sam Nikolu da počnemo da skupljamo serijal o Harry Potteru, zato što on je nekom prilikom na sajmu, kada je išao davno sa školom, kupio poslednji deo. Ne daj Bože da je kupio prvi, je kupio poslednji deo, Harry Potter i Relikvije smrti. I sada sam ga ubedila da počnemo da skupljamo i ostatak, Bože šta mi je. Tako da smo kupili za sada prve dve knjige. Dakle, Kamen mudrosti i Dvorana tajni. To sam kupila na štandu Eurobooka i obe su bile po 700 dinara. Ne znam koja je regularna cena, mislim, nisam sigurna čak da li je i pisalo, ali svakako meni se učinilo da je sasvim okej cena za ovako neke knjige. Videla sam da je i komplet, sada da vas ne lažem, da li je komplet 6000. Što je prilično pristupačno i prilično je lepa akcija. Međutim, ja sam se odlučila da ipak, pošto imamo tu šestu knjigu, da kupimo prve dve, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo dalje. Mama je već dohvatila prvu knjigu i pročitala je, došla je skoro do 100. strane, od sinoć do danas. Onda sam, jedva sam došla na red. Na štandu izdavačke kuće Lom nije bila toliko gužva, ali ljudi kada su dolazili kupovali su po nekoliko knjiga i onda prodavci nisu mogli da nekako dođu do ovih drugih ljudi koji bi možda kupili samo jednu knjigu. Ja sam bila među njima. Došla sam, prvi put sam stala tu, nikome nije fermao ni 5%, onda sam malo ponovo prošetala, pa sam se vratila i ponovo sam naletela na neke ljude koji su kupovali po nekoliko knjiga
I onda sam nekako mahnula, skrenula pažnju na sebe i rekla sam da želim jednu knjigu i onda sam nekako malo brže došla na red. U pitanju je Lovac u žitu. Neka knjiga koju mi je neko preporučio još kada sam počela da snimam i poželjela sam sada da je kupim zato što nekako sve to što ja vas pitam da mi predlažete, ja to negde beležim, ali ne mogu sve knjige odmah da dođu na red i onda po ne znam kom redosledu ja to zapravo i kupujem, ali eto, dakle, htela sam da kažem da nije to što mi vi predlažete nije za džabe, zato što ću ja u nekom trenutku sigurno da se dočepam tih knjiga, ali nekim sporim tempom idem verovatno. Uglavnom, kupila sam ovu knjigu koju, mislim, ja sad ako kažem da sve jedva čekam da pročitam, mislim da je to suvišno, ali svakako jedva čekam da pročitam ovo i da vidimo o čemu se radi, zato što je štampano preko 100 izdanja, ukupnom tiražu od preko 20 miliona primjeraka, više puta je proglašavan za najbolju knjigu ikad objavljenu u Americi i postao je sastavni deo školske lektire širom sveta. Tako da, mislim da se ne priča džabe toliko o tiražu i o značaju ove knjige i vrlo sam sretna što sam ipak nekako i pored te gužve na štandu došla do ove knjige. Onda sam kupila, ne znam kako da vam pokažem, onda sam bila na štandu gde je bila Vesna Titić i potpisala mi ovu knjigu. U pitanju je njena knjiga Zagrli me, ništa njeno nisam čitala, poželjela sam da čitam nešto nekog domaćeg autora. Ranije sam spomenula, tamo mi stoji knjiga Vanje Bulića, Teodorin prsten. Mislim da je vreme da se malo posvetim domaćim autorima, zato što prosto kada su već naši, zašto da im ne dam priliku? I eto, ovom knjigom započinjem između ostalog i onom tamo i mislim da tamo još nešto ima našeg domaćeg autora, samo se trenutno ne vidim, zato što mi je tu sve sada nabacano jer ovdje više nema mesta. Uglavnom, sve ovo kada pročitam, prenosim vam moje utiske i ja ne znam kada ću ja sve ovo stići da pročitam. Bože dragi. Onda dalje, hajde ovako. Onda sam svratila, nešto mi je ispalo, onda sam svratila do štanda izdavačke kuće Arete i kupila sam ove dve knjige. Tamo je taj njihov utak prelep. To mi je, na primjer, bilo jedno od upečatljivijih štandova po nekom izgledu. Nije ništa specijalno, prilično je minimalistički, ali je izuzetno lepo. Mislim da nisam snimila ni jedan kadar tamo. Uglavnom, ovu knjigu znam da je spominjala Anja sa kanala Žitna Venera, pa sam kupila zbog toga. I korice su u ostalom, mnogo su neobične, neki čudan papir je, odnosno karton ili šta je već, ali mnogo je lepo pod rukom, nisam do sada imala takve knjige. I sljedeća knjiga koju sam tamo na licu mesta odabrala, zato što pročitala sam malo ovo pozadi i onda sam zbog toga, svidjelo mi se, ne znam što da očekujem tačno od ovoga, ali ovo pozadi kada sam pročitala, svidjelo mi se i zbog toga sam je uzela. U pitanju je knjiga Godine obrnutim redosledom i svakako kada pročitam javljam vam utiske kao i za sve ove knjige. Neću da se ponavljam, samo o ovome ćemo pričati čim ja ovo pročitam. Tako da, eto, izdavačka kuća Arete, ja nemam ništa njihovo, tako da mi je drago što sam konačno počela, odnosno što sam uzela nešto o čemu vam mogu pričati u budućnosti. Naredna knjiga je knjiga koju sam dugo želela i kada sam ju videla, odmah sam izgrabila, kupila, bez nekog pretranog, mislim, ne znam šta da sam razmišljala, ona mi je bila između ostalog na spisku. U pitanju je Devojka sa pomorandžama, o njoj pričam i gnjavim vas već koliko videa unazad da želim da je kupim i konačno je u mojim rukama i jedva čekam da je pročitam. Mislim, sada ću za svaku knjigu ovo da kažem, ali stvarno jedva čekam da je pročitam. Videla sam da tamo postoje još neke, u stvari mnoge knjige koje je napisao Justin Gorder, ali sam ipak rešila da počnem sa ovom, pa onda da vidim kako će mi se dopasti, pa ću ponovo da vidim u stvari šta još ima i šta bi mogla biti sljedeća. U pitanju je izdavačka kuća Geopoetika. Ja kada sam ugledala njihov štand, znala sam da treba nešto da kupim, ali nisam mogla da se setim šta. I onda kada sam srela Milicu i kada smo otišli zajedno do tamo, ona je rekla, ej, devojka sa pomorandžama, ej, reko, to je. Tako da sam tamo kupila to. Onda, vidite ovo ovde i znate koliko volim safona.
obožavam Safona. Konačno sam kupila završetak serijala ove dve prilične, prilično obimne knjige. U pitanju je Lavirint duhova 1 i 2, u pitanju je Čarobna knjiga i mnogo sam srećna. Ovo mi je baš nekako za jesen i mislim da ću ubrzo krenuti sa čitanjem ovoga, zato što mislim da sam prošle godine isto tako pred sajam pročitala Senku vetra i to mi je baš za te hladne dane uz čaj ili kafu, dobro kafu uvek pijem, ali uz čaj popodnevni, baš mi je užitak da čitam i jedva čekam. Mislim, sad ovaj video će da se sastoji iz toga da ja jedva čekam sve ovo da pročitam. Onda sam kupila nešto, posle čega je Nikola rekao, dobro, ti sad idi još malo prošetaj, a ja idem do kola da sve ovo ostavim. U pitanju je rečnik srpskog jezika, koji je ogroman i jedva čekam da kupim policu i da ovo stavim na policu, zato što će biti na lepom istaknutom mestu. Pogledajte vi koliko je ovo nevjerovatna stvar. Ja sam rekla da odemo na kraju do Matice Srpske i da kupimo, međutim, mislim da je to Nikoli bio izgovor, tamo da mi to kupimo odmah, pa da on lepo ode da sedne u auto. Ali stvarno, mnogo je teško i jedva čekam da se pozabavim ovim. Ne znam, ako vas zanima nešto na ovu temu, ako želite da pričamo o ovome kroz neke vide, neki koncept da smislim, onda mi recite, pa ćemo se nekako iskombinovati, nešto ću isplanirati, nešto ću videti da to bude vama zanimljivo, a i meni da budem istraživala malo. I kupila sam Normativnu gramatiku, takođe Matica Srpska, imam ovde, sada ću da vam pokažem, mislim sad, evo ga, imam i pravopis i sada imam tako divne knjige. Ovo, ja verujem da treba da ima svaka kuća. Prosto, ako volite lepo da se izražavate, ako volite pravilno da se izražavate, ako imate decu i ako nemate decu, nije bitno. Ali svakako mislim da će ovo poslužiti mojoj sestri za školu, kada se bude, recimo, pripremala za takmičenje. Moći će malo da proviri i u ove knjige i da pronađe i da reši neke njene nedoumice i sve tome slično. Onda sam svratila, iako sam rekla da neću ništa kupovati u Vulkanu i Laguni, odnosno nisam sigurna da li sam baš bila toliko određena, ali svakako sam rekla da ću više pažnje posvetiti ostalima. Na kraju sam svratila do Lagune da kupim te poklone koji su tamo i kada sam ja kupila te dve knjige, naravno, ako kupite treću, ne znam koliko dodatnog popusta će biti, i naravno, teško žabu u vodu naterati i ja sada u tom trenutku, pošto nisam imala ništa na spisku Laguninom, bila sam u dilemi, nisam znala šta da kupim, a ne volim taj pritisak. Mislim, nisu rekli da moram odmah da odlučim, ali tu stojim, sada ima gomila ljudi i trebala bih što prije da kažem koju ću još knjigu. Nisam morala, naravno, ali eto. I onda su bile dve divne devojke koje su prođaskale sa mnom i koje su bacile pogled na to šta je bilo ispred njih i razmislile su šta bi mogle da mi preporuče. I onda smo malo razgovarale o ovome i ja sam na kraju, mislim, ubedile su me i kupila sam na kraju Sluškinjenu priču, iako apsolutno nisam imala u planu, budući da znate da ja kada se o nečemu brujim mnogo i kada se mnogo, mnogo, mnogo priča o tome, ja to izbegavam. Meni je prvo iskočilo negde na društvenim mrežama ova serija, svi su željno iščekivali sljedeću sezonu, ja sad ni ne znam koliko ima sezona zapravo, ali znam da je bila onako manija kao recimo za Igru prestola. Možda malo manja, ali u tom nekom rangu. Ja sam ja rekla svakako da nema šanse da gledam tu seriju još neko duže vreme. I onda sam, dakle, prvo sam čula za seriju, pa sam potom čula za knjigu, ali bez obzira na to, ja nisam ni knjigu želela pročitam. Na kraju, ja sam s njima pričala o tome i rekla sam sve ovo sada što sam vama rekla i onda su one podelile neke njihove utiske. Jedna od njih je gledala samo seriju, a druga je, čini mi se, pročitala i knjigu i gledala seriju i rekla je da je knjiga mnogo bolje urađena, da su u seriju nekako, ne mogu da nađem adekvatan izraz, a da ne bude ružan, nekako su radili sve to na brzinu i ne tako dobro kao knjigu, nisu ispratili sve to. Tako da sam ja to kupila.
Međutim, verovatno se ova knjiga neće naći još uvek na mojoj listi za čitanje, odnosno imam tu još gomilu knjiga i neću još uvek ovo čitati, ali svakako drago mi je što sam kupila i što ću verovatno posle još par meseci, kada se mala slegne prašina oko ove priče, pročitati ja da vidim zbog čega svi bruje o tome i zbog čega je to toliko dobro. Onda sam uzela, odnosno onda sam svratila da se javim ljudima iz izdavačke kuće Odiseja i oni su me obradovali mnogo zato što sam dobila ovo prelepo. Ja neće ne nosim cegere i ovaj tip torbica, ali verujem da ću sada u ovo staviti tako po neke stvarčice koje uzmem u prodavnici i sigurno ću ovo nositi zato što je preslatko. Dakle, dobila sam ovaj ceger. Mislim da je prvi sajam gde sam je dobila neki ceger, preslatko. I dobila sam neke knjige i sada ću vam pokazati. Ne znam kojim redosledom ću čitati zato što pogledala sam na sajtu, bacila sam pogled večer pre sajma na sve ovo i stvarno ne znam zašto ću se preodlučiti. Uzela sam, pročeskala sam sa devojkom koja je bila tamo i ona mi je nešto malo rekla, odnosno malo smo pročeskale o određenim knjigama, odnosno o ovim knjigama i zaista posle tog razgovora i posle onog što sam pročitala na sajtu, ne znam šta ću preuzeti da čitam. Pa hajde prvo da vam pokažem ovo što sam i rekla da sam planirala da kupim. Sad pokušam da vidim, da, to je ovde. Ako se sećate, ako ste gledali moj neki od prethodnih videa, šta sam pročitala u septembru, između ostalog tu se našla zbirka priča Dani, koja mi se izuzetno dopala, a sada sam uzela još nešto. I ne znam, ovo je neka tema koja je prilično, kako da kažem, sada u posljednje vrijeme se mnogo priča o tome, ranije se, tabu tema. Ranije mislim da se nije toliko pridavao značaj i mislim da se izbjegavalo da se priča o tome, a ovdje ćemo vidjeti iz prvog lica nešto, odnosno iz prve ruke, dakle, nečiji stav i mišljenje o tome i prosto, hajde sada da ne pričam, prisjećam se našeg razgovora, ali kada pročitam svakako ću vam pričati o tome, tema je prilično, zove se Adele, je trans žena koju posle operacije prilagođavanja tela rodnom identitetu odbacuje brat s kojim je nekad bila bliska, posebno posle smrti roditelja. Ona njenu transformaciju doživljava kao gubitak starijeg brata i ne može da prihvati činjenicu da umjesto njega ima sestru. Mislim, odnosno sigurna sam, kao što sam već rekla, se o ovome ranije nije pričalo i da ja moram priznati da ne znam kakav stav imam o ovome, ali imaću u vidu to kako se takva jedna osoba osjeća i kako posle svega toga preživljava osudu okoline i pre svega njenih najrođenijih. Tako da o ovome ćemo pričati čim pročitam. Naredna knjiga koja je izašla specijalno za sajam je 100 sati mraka i korice su prelepe. Ja ne znam, pitala sam ko sve radi ilustracije i korice i rade različiti ljudi i stvarno obavljaju taj posao baš dobro. Tako da, pogledajte vi ovo. Ja ne znam. Obično, ne treba suditi knjizi po koricama, ne treba da biramo knjige po koricama, ali ne možemo da ignorišemo to. I ja verujem da je masa vas kupila neke knjige samo na osnovu izgleda, a da mnogi knjige zaslužuju mnogo bolje korice, a nemaju. A vrlo je moguće da su mnogo bolje priče nego ove druge. Ako znači razumete šta sam htjela da kažem, ali svakako mislim da je Vulkan sada također radi sjajne stvari sa koricama, ali ja nisam kupila ništa od tih novih i ne znam šta da mislim, ali čula sam od dosta ljudi, vidim da se nekako žale na činjenicu da korice budu prelepe i da kupe knjige zbog korica, ali u suštini da to ne bude toliko vredno i da to ne bude toliko lepo neko, lep roman i onda nekako skeptična sam i izbegavam te lepe korice. Eto. I posljednja knjiga koju sam dobila od izdavačke kuće Odiseja je nešto o čemu se u posljednje vrijeme čini mi se dosta pričalo i nešto čemu treba posvetiti pažnju. U pitanju je Istorija pčela. Jedva čekam i ovo da pročitam. To je to. I dobila sam ovo što mi je tako žao da diram. Ne mogu da vam opišem.
Koliko je lepo. Ja, ovo mi, mislim, meni to tako žao da... ovo su genijalno napravili. Toliko je simpatično i ne znam, mislim, ja sam tako pogubljena. Ja sam tamo bila pogubljena. Ja sam svuda bila pogubljena. Ja ne znam šta je meni. Nekako... ne znam. Ja sam tamo došla da se javim i oni su meni tako ovo dali. Ja sam... mislim, ne znam kako da se zahvalim. Jedno hvala je baš onako nekako smiješna i mala reč kada pogledam situaciju. A u stvari ne znam šta bih pametnije mogla reći. Tako da se još jednom zahvaljujem, iako sam rekla već koliko puta. I mislim da je ovo posljednja stvar koju ću vam pokazati, odnosno posljednje dve knjige koje sam kupila. A u pitanju su lektire koje nikad nisu bile pročitane, makar u mom slučaju, i požela sam to da promenim. U pitanju je Ana Karenjina. Mi ovu lektiru nismo čitali, niko nije čitao. Mislim da nam je nastavnica u srednjoj školi zamenila ovo sa nekom drugom knjigom, ne mogu da se setim kojom, ali uglavnom znam da nismo čitali. Prilično je obimna, font nisam ni gledala, ali je podnošljiv. Požela sam pročitam nešto što sam trebala verovatno davno da pročitam, a nisam. I onda, eto, nekako, ove korice su mi također prelepe i želela sam da imam neki klasik Vulkanov. Imam, ne mogu da setim gde sam stavila, Ljubavnik Lady Chatterley. Pokajala sam se što sam to kupila, ali neću više da pričam loše o toj knjizi, dovoljno sam već rekla. Uglavnom, kupila sam ovo i kupila sam još... lektiru koju, odnosno, nije, mislim da nije bilo u planu i programu i ne mogu da se setim zbog čega mi nismo na kraju ovo čitali. Ili ja nisam čitala, sad neću da vas slažem, ali uglavnom ovo je također nešto što bih voljela da pročitam u skorije vreme, što je trebalo ponovo, možda ranije, da uzmem u ruke, ali nisam. Majstor i Margarita, sećam se u srednjoj školi da koliko je naša nastavnica srpskog pričala sa kakvim žarom je pričala o ovoj knjizi i eto, radujem se čitanju ove knjige, kao u ostalom i svih ovih knjiga koje sam kupila. To je to. Ja mislim da sam vam sve pokazala. Ja sam zadovoljna. Moj spisak nije bio baš dobro pripremljen i nije bilo tu puno knjiga. Tako da sam ja neke knjige sa spiska kupila, neke nisam, neke sam ubacila tako spontano kada sam ugledala tamo. I vidjet ću za sljedeću godinu zaista da se organizujem malo bolje, da istražim cene na sajtu, da istražim neke serijale možda, pa da upotpunim to što mi fali, da se malo više posvetim tom mom spisku, jer sam sada nekako sve na brzinu, bilo mi je tih dana, ne znam, prosto bio mi je neki haos u glavi, ne u životu, nego u glavi, i nisam stigla da se pripremim kako treba. Ja. Tako da... nadam se da ću se sljedeće godine bolje organizovati što se tiče spiska, ali sve u svemu ja sam super zadovoljna i nisam kupila, krivo mi još nisam kupila, a rekla sam da hoću. Viktor Frankl, Zašto se niste ubili? Otišla sam u Vulkan knjižare i tamo mi je jedna devojka rekla, kada sam prišla i pitala je, rekla mi je da nema i da čini mi se taj izdavač više nije taj izdavač. Odnosno da je završio sa izdavanjem knjiga ili da ne izdaje više knjige Viktora Frankla, pa mi je spomenula, čini mi se da je Kontrast izdavaštvo izdalo ili je trebalo do sajma da izda tu knjigu. Međutim, to je već bilo nešto, pred kraj mi smo kretali i ja nisam sad više htjela da lutam i da tražim i pritom nije bila sigurna 100% da li su oni to spremili do sajma i to mi je žao što nisam našla eto tu knjigu, zato što sam ugnjavila pričom da tu knjigu zaista želim. Umorila sam se. Umorila sam se i sad od priče i umorila sam se na sajmu, ali bilo je mnogo lepo, jedva čekam sljedeću godinu, nadam se da će sljedeće godine biti još lepše i da ću sljedeće godine moći da odem makar dva dana, a ne samo jedan dan. I da nekako bude možda i usporeniji tempo, da ne jurim kao muva bez glave ponovo. Ne znam koliko smo prešli kilometara i koliko krugova smo obišli, ali eto, nema veze. Bilo je mnogo lepo i mnogo sam srećna što sam i ove godine bila i što sam videla neke ljude i već sam sve to pričala u
prethodnom videu koji ste, pretpostavljam, već gledali. Ako niste, čekat će vas u opisu ovog videa link. I to je to. Ja vas pozdravljam do nekog sledećeg videa. Pišite mi šta ste vi našli na sajmu. Da li ste vi zadovoljni vašim ulovom? I pišite mi da li već sada počinjete da pravite spisak za sledeći. Zato što ja mislim da ću ovog puta malo bolje da se pripremim i da počnem na vreme, godinu dana pre sledećeg sajma. Eto, toliko od mene za danas. Vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!